Grupa koja je svakako obeležila decenije na muzičkom nebu ne samo Niša i Srbije, već svih prostora bivše Jugoslavije i Balkana, Lutajuća srca i njihovi hitovi koji su u moru pesama pronašli svoje mesto i danas, četiri decenije nakon nastanka, kotiraju se visoko na top listama širom regiona. Film o ovoj grupi uskoro će biti prezentovan širokoj publici, a radna verzija prikazana je u bioskopu Kupina. Prvo, ovo je jedno fantastično jedan osjećaj kad poslije 40 i kusur godina doživite da sve ono što ste radili, a nadam se da ćemo raditi još, hvala Bogu, mislim da možemo, da damo još puno toga lepog, kad sve to približimo nekim novim generacijama, lepo ste rekli, znači deci i ljudima koji su se rađali u ovo međuvremenu, ali koji su valjda od svojih roditelja, prijatelja prihvatali te naše pesme i nije nikako ništa slučajno kad ih na koncertu čujem da pevaju i to od reči do reči. Autori filma kažu da im je pre svega bila čast da rade priču o ovom svojevrsnom brendu Niša. Pre svega, ja sam jako ponosan što sam uopšte imao priliku da radim naš ovaj film. Mi koji živimo u Nišu smo svetski šampioni u guranju po tepih, tako neke vrednosti koje posjedujemo. I ovo je bila jedna divna prilika da se tako neke, da se jedno vreme, jedno stvaralaštvo, jedna bogata kulturna baština koju mi posjedujemo, onako stavi u prvi plan. I mislim da smo napravili jedan zanimljiv film. Sati i sati fenomenalnih priča, fenomenalnih anegdota i ja jesam u stvari na najvećoj muci bio da se odreknem nekih stvarno dobrih priča koje nažalost nisu mogle da uđu u film, što mi je žao, da onda bi film trajao 6 sati. Tako da ovako smo napravili jednu najbitniju retrospektivu svih tih godina uspešnih i mislim da je ispalo jako dobro. Apsolutno, Lutajuća srca su zaslužila mnogo više. Ovo je nešto najmanje što smo mogli da damo za naše sugrađane i za nekog koje je proslavio Niš. Uskoro se očekuje i velika niška premijera filma, na kojoj će biti održan i koncert legendarnih Lutajućih srca.